Evo, pri kraju smo prvog dana imunizacije u Kikindi, sve je proteklo u najboljem redu. Od ukupno prijavljenih 215 pacijenata, 209 se javilo kod nas na pregled. Od tih 209, 19 pacijenata smo vratili. Zašto smo vratili? Iz raznoraznih razloga, znači od akutnih bolesti, poneki su imali temperaturu, neki su bili na antibiotskoj terapiji. Uglavnom, od 209, njih 189 je primilo danas vakcinu i do sada nam se niko nije javio da imao neku neželjenu reakciju. Nadamo se da će tako i ostati. Vakcinacija se sutra nastavlja, znači svi građani koji su se prijavili preko e-uprave će biti pozivani telefonom, već su i pozivani danas tokom dana, međutim i oni koji dođu ili pozovu call center lokalne samouprave, sve njih primimo i niko ne bude vraćen. Znači evo i u ovom momentu ulaze pacijenti, vakcinalni punkt radi do 18 časova, znači pozivam sve sugrađane koji su zdravi i koji u ovom momentu mogu da se vakcinišu, da slobodno dođu do 18 časova svaki dan. Vakcinišemo prioritetno je ko se prijavio preko e-uprave. Znači, sa tih spiskova se pozivaju sugrađani da dođu i dobijaju termine na svakih 10 minuta. Međutim, i onaj ko nije uspeo iz raznoraznih razloga da se prijavi preko e-uprave, dođe lično, odnosno direktno ovde, bude vakcinisan, ako ispunjava sve medicinske uslove. Dobija se potvrda nakon druge doze vakcinacije. Znači, ovo nije kompletna vakcinacija. Ovo je tek započeta imunizacija. Vakcinacija protiv COVID-19 ide u dve doze. Sljedeća doza se prima za 3 nedelje. Kada se završi kompletna imunizacija, onda će svako ko je vakcinisan dobiti potvrdu.